Zdravo svima, ja sam Kosta Marinković. Danas sam ovdje u radionici došao da restauriram ovu staru sekiru koja leži tu ko zna koliko, pa sam pomislio da možda može bude interesantan video kako izgleda taj proces.
Evo je nasađena sekira. Ostaje još samo neke finese da se odrade. Malo je krupna držalica za ovako malu glavu, ali sam imao nevjerovatnu želju da napravim baš ovakvu držalicu. Pa neka je malo i smešna, šta ima veze. Ideja mi je bila da imam sekiru za deljanje ako pravim šolju, kašiku ili tako nešto. Tako da sam namjerno htio da bude mala i laka za rad. Još samo par detalja i bit će gotovo. I eto, jedan snimak sa nešto manje priče, više sam samo snimao proces kako sam ja to uradio. Restauracija jedne stare sekire. Valjalo bi ovdje da se još odradi neki proces koji podrazumeva kovanje, da se malo ispravi, pošto inače sekira od starta kriva u jednu stranu, tako da je bilo teško i nasaditi je na držalicu pravo. Ali, eto, jedna simpatična držalica. Iskreno, mislim da sam više sve ovo uradio zato što sam imao želju napravim ovakvu držalicu, a nisam imao glavu sekire za tako nešto, pa sam eto iskoristio ovu. Držalica je vrlo udobna. Ideja je da napravio sam je za, mislim sam već pomenuo, da koristim ovu sekiru za deljanje, rezbarenje. Vrlo je udobna za rad, za ove sitne pokrete, a čak i ovaj ovdje hvat je udoban ukoliko treba da se secnu neke grane ili nešto da se precepi malo. Tako da, eto, to je u ovom snimku. Ostaje još da napravim futrolu za ovu sekiru, da ne bi stajala ovako otvorena i izložena, i ostalo još da se naoštri malo bolje. Ovo je sad samo na brusu odrađeno, čisto da se izvedu ivice. Oštrenje tek treba da se uradi. Te dve aktivnosti će vjerovatno biti snimci za sebe. Hvala na pažnji. Ako vam je ovaj video bio interesantan, lajkujte, komentarišite, delite sa prijateljima. Do sljedećeg viđenja.